U 22. epizodi Vesti mladih igrača ćete gledati. Razgovor sa trećeplasiranim na Mastersu Tenis Europe do 16 godina Petrom Teodorovićem, članom beogradskog TK Đukić. U rubrici Nekad i sad ove nedelje Aleksa Mirković. Pregled nedelje domaći turniri. Šta je to negativan stav pre izlaska na teren, a šta pozitivan i kako poboljšati svoj stav, objašnjava teniski mentalni trener Ljubica Ivanović. Razgovor sa trenerima beogradskog TK Drill Draganom Milićem, Slobodanom Rankovićem i Nemanjom Đorđevićem, kao i sa uspešnim takmičarom kluba Mihajlom Lasićem. Razgovor sa trenerom mlađih kategorija u Teniskoj akademiji Tipsarević, Radetom Đumićem. Pregled nedelje međunarodne turnire. Razgovor na dečijem sajmu sa reprezentativkom Srbije Ivanom Jorović i koordinatorom za program Tenis 10S u Teniskom savezu Beograda Dejanom Kojićem. Ja bih sad želio da Petru uručim jedan skroman poklon. Ovo je majica u kojoj je osvojen Davis Cup protiv Francuske. Dragi Petre, ja verujem da ćeš ti brzo biti Davis Cup reprezentativac. Ne znam u kakvom će sad situaciji biti Teniski savjet Srbije, pa nek imaš u čemu da imaš. Sve u svemom bilo je lepo, savršeno iskustvo, atmosfera jako lepa. To je naravno drugačiji turnir od svih ostalih, drugačije se igra, razigrava se, to su neki od najboljih igrača u ovoj godini. Video sam gde sam, lepo iskustvo. Video sam da tamo ima ogromne tribine, ali tako? Imaju tribine. Jesi navikao da igraš tako pred ono, kao da je Davis Cup? Pa jesam, imao sam nedelju dana pre trening s Noletom, tako da su sve ljudi okupljali i navikao sam se tamo. Gde je Nolet, tu je gužva. Da. Ono, stvarno je retkost da iz jedne zemlje bude pet takmičara na završnom Mastersu, pa ovako, kako je, da li ste se družili, kakva je bila atmosfera među srpskim takmičarima? Pa bilo je druženje, lepo je sve bilo, samo što smo ja i Stefan trebali da igramo jedan kod drugog, pa se tu malo napravila neka granica. Ali on je nešto bio on i razbalao. Da, tako da je to tako ispalo. Pa zadovoljan sam, naravno moglo je i bolje da se još malo više posvetio, ali tu je škola, tu su obaveze, tu je i svašta, tako da to je okej, okay, sve mu zadovoljno. Kakav je sad plan tokom zime, da li imaš neki, da li si napravio sa trenerom plan? Tokom zime ću da treniram na tvrdoj podlozi ovde u TK Đukić. To ti je prednost. Uglavnom će biti spremanje, malo više kondicije, malo više treninga i odigrat ću koji ITF i to je to za ovaj. Teniskog saveza Srbije do 12 godina u TC Novak su osvojili Mija Ristić i Vuk Kruščić. Tara Mihaljević i Nikola Jović su osvojili drugo mesto. Pobednica Mastersa Teniskog saveza Beograda do 14 godina u TK Balans je Doroteja Milosavljević, druga je Lara Stojanovska. Masters Teniskog saveza Beograda za dečake do 14 godina u TK Privilege osvojio Vuk Rađenović, drugi je Romeo Hadžimek Nedović. Pobednici Mastersa TSV do 14 godina su Lea Rupnjak i Andrej Nedić, Milica Drljan i Aleksa pisali su drugi. Sara Đunisijević i Saša Marković su pobednici Mastersa Teniskog saveza Šumadije i Zapadne Srbije do 14 godina u TK Puma. Matija Stefanović i Emina Milutinović su osvojili drugo mesto. Pobednici Mastersa Teniskog saveza Srbije do 16 godina su Mihajlo Lasica i Andreja Obradović. Stefan Malbaša i Lola Radivojević su osvojili drugo mesto. Teodora Vlajić je osvojila Open Niša do 10 godina u TK Kostić, a druga je Nađa Mladenović. Kada govorimo o samom stavu, njega možemo raščlaniti na dve podele.
prva se odnosi na ono prema čemu zauzimamo stav, a druga se odnosi na sam kvalitet stava. Ono o čemu ćemo danas pričati jeste o stavu tenisera, teniserki pred izlazak na teren i o njihovom kvalitetu tog stava koji može biti pozitivan i negativan. Daćemo i odgovor na to pitanje da li možemo da utičemo i da li možemo da izgrađujemo i mijenjamo svoj stav. Nekako izgleda negativan stav kada se izađe na teren na meč. Pa on je vrlo lako uočljiv, spuštena glava, spuštena ramena, pogrbljenost, vidi se nesigurnost u koračanju, oznoje se dlanovi, desi se da se tresu noge, da se tresu ruke. To teniseri i teniserke sada najbolje znaju, to je neka trema, strah, zato što sam stav je izgrađen na dva osjećanja, na ljubav i na strah. Ako se desi da strah preovlada, onda dolazimo do negativnog stava. Taj negativan stav prilikom izlaska na teren utiče na same tenisere, teniserke na dva načina. Prvi način je taj što ukoliko mi izađemo na teren, ukoliko vi u stvari izađete na teren sa takvim stavom, on se produbljuje u vama i rađa još veću nesigurnost, počinje da se ukorenjuje. I može se desiti da vi nekada odigrate ceo meč u takvom stavu, znači da ga zadržite tokom čitavog meča. To negativno utiče na vašu igru, na rezultat, na razmišljanje. Kasnije utiče i na samopouzdanje, jer ste meč izgubili zbog lošeg stava na terenu, zbog negativnog stava na terenu. Međutim, negativan stav na terenu utiče i na igru protivnika, odnosno protivnice, zato što on vidi taj vaš stav i kada ga uoči, to njemu daje moć, daje snagu i diže mu samopouzdanje. Odmah krene da razmišlja jer tu sliku vi njemu šaljete, kako ste vi uplašeni, uhvatilo vas je strema, nesigurni ste, a on se time hrani i postaje sigurniji, samopouzdaniji i igra još bolje nego što bi inače igrao. Da li možete da utičete na svoj stav? Naravno da možete, s tim što se stav, na stavu se radi, stav se izgrađuje, ne može ništa preko noći. Zavisi od toga kako ga hranimo, da li ga hranimo dobrim vibracijama, pozitivnim razmišljanjima, stav može da se hrani entuzijazmom, entuzijazam je ključ svakog uspeha, pa tako i prilikom uspješnosti izgradnje samog stava. Znači, on može da se izgradi, on može da postane pozitivan i samim tim će poboljšati celokupnu vašu sliku na terenu i celokupnu vašu igru na terenu. Pa, to na državnom je vrat najznačajnije čak i u životu. Postigao si stvarno iznenađenje, ja mislim da... I to svi mečevi su bili u 3 sata. Izbacio si drugog nosioca, Marka. Da, Marka Topa i posle toga sam prošao tu su druga Luku Kalenića. Da. I posle toga sam odigrao dve prve kategorije u Nišu i Paraćinu. Pratićemo to pa se vidimo. Onda posle toga ću vratno da odigram možda neke ete. I onda ću da se prebacim vratno na neke ITF-ove. Tu ćeš da praviš plan zajedno sa trenerom. Da, tako. Dragane, možete samo da objasnite eto kakav je plan i sa Mihajlom i sa drugom decom koji imaju taj visok nivo rezultata? Pa, Dimitrije, Lasica, Luka, Balj, desetak igrača iz kluba su na prelazu ka ITF-u, to jest ka profesionalnom tenisu. Znači, to je 2002. treće, prvo. I mislim, za njih mi pripremamo odgovarajući program koji ja sam zamolio kolegu koga verujem, Gorana Bubnja, da napiše program. Uz neku saradnju sa njim i sa još drugih trenera očekujemo da pomognemo da ta deca mogu da iznesu svoj život do profesionalnog tenisa. Jer on je kod nas veoma težak. Taj neki prelaz je najteže. Mnoge klubovi i akademije su okrenuti ka igračima koji dolaze sa strane, koji mogu da priušte sebi neki
veliki izdatak za tenis. Drill je od kad je stvoren okrenut ka razvoju domaćeg tenisa i mi želimo da kompletiramo to do kraja. Znači, ovaj, koristit ćemo i naše terene i terene sa tvrdom podlogom i pravit ćemo neku ovaj, kombinaciju treninga od zimske sezone. I ovaj, planiramo da radimo na odgovarajući način sa njima, da oni mogu da ovaj, nauče da ne akademija, nego klubski tenis je podigao sve rezultate u Srbiji. A to je, pretpostavljam, za, da, za manji novac nego što je u nekim tako akademijama. Tako, ali ono što je najvažnije, mora da naučimo sve igrače da su partneri međusobno. Znači, ne treba da plaćaju trenera ili sparing koji je futures, to je njihova željena ova igra, nego bolje da realno razvijaju svoj nivo igre. Pa, imali smo dosta toga, deca igraju ovaj, generacija 2005. Naprimer, Lara je igrala polufinale Gazele, to je, da, to je baš bio masovan. Ja imamo 2006. generaciju, sad izbacujemo Ana Savković koja je imala finale, osvojila je Sopot tog meseca, to je treća kategorija, finale Vršca prve kategorije do 14. To su turniri do 14 i ovaj, Anastasija osvojila Zvezdu prva kategorija do 12, to je 2006. isto. Ana je osvojila i Masters. Ana je sad osvojila Masters, da, prvo mesto, da, prvo mesto do 12 godina. I Anastasija je treća na Mastersu, tako da, eto, to su sve, sve neki lepi rezultati za septembar. Da, i drugo mesto su osvojili, da. Sloba i Velja i ostali članovi Dila, ja sam išao sa njima. Iznenadili su, stvari očekivan rezultat, ali ono, malo su nas iznenadili, što bi rekli. I drugo mesto na ekipnom do 14 godina. Imali smo tu, koja je bila Žnatovićka, Kika, Kristina, Anđela i ova mala Anastasijana, 2600. Odlično su odigrale taj turnir. Slagale se lepo, fino sarađivale, stvarno timski duh je bio na vrhunskom nivou, slušale trenera, malo su ono, da. devojčice, ali fino, sve se fino uklopilo i... Dobro, to u finalu su igrali protiv Taža koja je stvarno... Taž je jak, jedna da, stvarno super generacija. Ekipa, stvarno i starije su dosta od njih, ali pokazale se, što se kaže, zube, osvojili su prvi poen u dublu, međutim, eto, single malo su, ono što bi rekli, iskusnije i jače, imale su šanse i u singlu, i Ana Savković i Anđela Ražnatović, možda su mogle da malo prelome, ali eto, tako se pogodili, zadovoljni su glavni rezultat i to je. I samo ukratko, kako je bilo na Tari, znam da, da ste da, bili kondiciju. Spustili smo se sa planine, sa planina, bili na Tari na Zlatiboru, radili kampove, super utisci, radilo se jako. Da, vidi se i po rezultatima. Po rezultatima, to je uloga da trenera i zadovoljni stvar. Da. I, da, bili smo tamo, smo radili 4 sata dnevno tenis, Nemanja je bio stalno sa njima, posle toga radio kondiciju. Tako ste zanimljivi. Bilo dobra, dobra atmosfera, malo je djeca da budu sama, mislim, da, nisu zajedno sa trenerima. Bacujemo nisu... nove do 12 godina, kad pređu djeca iz zelenog nivoa. Takmičare. Znači imate u klubu takvu politiku, da, nemamo selekcije, sad, ove, imamo selekciju. I sopstveni pogon, koliko vidim, da. Da, oni izlaze mali igrači do 12, 2007. evo to su sadovi na terenu što smo snimili. Kreću da se takmiče. Da, znači kreću se takmiče do 12. tu. Kreću sa tim grupnim i ozbiljnim trenizima. Da. Znači, ne nešto kompletan puno, proces od crvenog nivoa do ITF-a. Da, klubski tenis i deca stvarno pokazalo se da mnogo bolje napreduju tako. Znači i kroz grupe i po neki individualni. Po neki, ali za te male čak ih uopšte nema. Znači tamo možda, posle možda 11. 12. 12. 13. 13. tu po neki, da, čisto da, tehnički i tako. Posle njih trenutno najviše se javlja te dece uzrasta, počevši čak i od 4 godine. Naravno, mi u klubu radimo po programu ITF-a i... Ono, tenis 10, jesu. Tako je. Ove, bude dva trenera na terenu sa recimo 8 do 10 dece, tako malih. Trenutno ih ima najviše, kažem, ideja nam je kako oni provode vreme ovde i rastu, da se vrši neka selekcija i
Jel se da tako? Idu redom dalje sa crvenih na narandžaste, staražih na zelene lopte. Uh-huh. Znači da se taj prirodni red ispoštuje, ali primećujem da nema puno dece iz Tipčarevića na tim najmlađim turnirima crveni, narandžasti. Pa pazite, turniri do 8 godina, u principu se mi trudimo da im ovde u klubu organizujemo. Aha, znači imate između interno. Sebe, interno turnire, mislimo, smatramo da je možda rano. Mm-hmm. Da ulaze u to priču, naravno ko želi ne sprečavamo, ali ali smatramo da u tom nekom uzrastu je možda bolje da oni između sebe u svom klubu taj prvi takmičarski neki susret sa tenisom. Da, onda malo opuštenije, da, bez nekog stresa preveli. Tako. A što se tiče ovih starijih, oni znam da učestvuju na turnirima, stvarno i postižu uspehe. Ima tu dece koje su, video sam, odlična, a puno se ne takmiče. Pa ako možete da mi kažete kako je organizovan ovde rad sa tom decom? Po principu grupni treninzi postoje. Mm-hmm. Naravno, svi su oni razvrstani po nivou znanja i po godištu. Kažem, ideja je da ovde ne samo deca dođu da odrade trening i da odu kući, nego eto, to su mi oni rekli, aha. Tako je, da se kroz tenis i više druže i odrastaju u jednom ambijentu koji pruža teniski klub. Rezultat nam nije u prvom planu, ali naravno da je bitan i mi smo otprilike zadovoljni. Da, vas neću puno pitati o rezultatima jer su mi već i rekli, ali i ja mislim i to što ima toliko dece i što dolaze da je dobar znak i onda. A kako je onda organizovano, pošto znam da akademija stvarno sada ima i stvarno velike kapacitete, dakle vi onda decu kad dođu do 14-15 godina, onda se usmeravaju oni koji žele da se ozbiljnije bave. Kako je to? Tako je, pa ideja je da mi ovde, neka generalna ideja je da mi ovde iškolujemo decu. Uh-huh. Od najmlađeg uzrasta pa do, znači, recimo... Znači sopstveni pogled da pravi. Pa to je ideja, znači to je neka ideja koja nadamo se da će zaživeti, treba vremena. Ipak ovo što Janko radi, to je nešto što još uvijek ovde ne postoji, nešto je novo i kažem, sigurno je glavna ideja da mi decu odavde školujemo i odavde decu da šaljemo na Zvezdaru, na našu lokaciju na Zvezdari. Da, da. Tako je. I onda imaju uslove da u svom klubu se profesionalno bave tenisom i mislim da je to ozbiljna prednost ovog kluba u odnosu na ostale. Da. Za sada, kažem, nije tako, ali ideja je da odavde decu mi školujemo, treniramo i upućujemo ko želi i ko zasluži da se... Dobro, važno je da ih ima, da ih imaš dosta. Tako i onda će se isfiltrirati. Tako je, za sada baza neka postoji i na nama je da selektiramo, radimo i da... Hvala, srećno, pa da sprovedete tu ideju. Hvala vam. Prvakinja Srbije do 14 i 16 godina Fatma Idrizović osvojila je titulu na Mastersu Tennis Europe do 14 godina. Petar Teodorović je osvojio treće mesto na Mastersu do 16 godina, a Stefan Popović je na istom takmičenju osvojio četvrto mesto. Pa ja sam stvarno oduševljena na Paros. Kada sam ja krenula sa tenisom, da nije bilo ovakva manifestacija. Da, ti si, sad imaš 21 godinu, a kad se vratiš pre 10 godina, nije bilo? Pa na žalost nije bilo ovakva manifestacija. Mnogo sam srećna što u Beogradu imaju prilike da dođu, da vide razne sportove, da se motivišu, da roditelji dovedu decu, da vide zapravo koliko je bitno baviti se sportom, koliko je lepo i zanimljivo, jer jednog dana sport može da se igra i još mnogo toga. Da, još kad mogu da malo razmene poene sa tako teniserkom koja je naša jedna od najboljih, to je onda sigurno za njih. Pa jesu, sigurno je njima dobro i meni je mnogo lepo i nadam se da ću pre svega ja da ih motivišemo, naravno i svi naši teniseri. Zadovoljna sam ovom godinom, naravno kao i svaki sportista, u sportu ima ishoda i padova, što više naučiš, što bolje snađeš u tome, bit će ti lakše za sledeću sezonu, tako da preostalo mi još nekih 5 turnira, verujem da će i oni biti mnogo uspešni nego prethodni, ali zadovoljna sam kako sve to ide i verujem u najbolje. Dobro, želim ti sreću. Daj. Jeste, prvo, Nenade, da se zahvalim vama što ste došli i što nas pomno pratite uvek kada imamo ovakve manifestacije. I veliko mi je zadovoljstvo što mogu da se zahvalim Ivani Jorović što je došla na naš mali teniski teren.
i da sa ovim klincima prebaci koju loptu, što je stvarno za njih spektakularna stvar, fenomenalno, ali mislim da oni još uvek ne znaju ko je ona, ali za par godina će videti, pa će reći jao, pa ja sam sa njom igrala, a vidi sad je među deset. Jako to želimo od ovaj srca da ideš među deset, gde ti je realno mjesto gde pripadaš. A što se tiče same manifestacije, da, jako je posvećeno, traje petak, subota, nedelja i mislim da je ova godina možda naj bolja što se toga tiče. Mislim da je jako puno dece prošlo kroz ovaj naš mini teren. U svakom momentu je tu nekih 8 klinaca na terenu, pa eto, izračunamo do puta sati koliko smo mi ovde. Mislim da je to jako dobro za nas kao tenis i kao sport da se predstavimo.